Što si pričao do tad za nju? Jesi rekao ti kako? Ja sam joj rekao, brat. Ne za tebe, za sebe, što se mene tiče. Ja ne pričam ono iza leđa, a neću ja i ovo i kažem, brate, njoj. Ako pričam s tobom, ja ću njoj da kažem. Znači, ja sam takav, brate. Ali vidiš ti na što ovo liči. Tu su 2, 3 ovo i ovi svi onda isto. Uopšte nisu, razumeš na što liči. To je kao što je bilo za ono, ti kao on mi je brat, ovaj kao nije. Ali on je, ja njega znam pre farme, razumeš? Koji je to razlog? Pa brat mi je, ko brat mi je, brate, družim se s čovjekom. To je iskren, krajnje iskren. To je moj iskren razlog. Ti ne možeš da znaš kako ja osjećam, brate. Ne možeš ti, nisi ti, izvini Duki, nisi ti u mojoj koži, brate, razumeš? On je meni kao brat. Ali meni to deluje neozbiljni da ne znam. A tebi, brate, ja ako kažem da mi je neko kao brat, ja stvarno to mislim, ko što sam mislio za tebe da sam te zgotivio do jaja ko borazer. Nije mi skuo čaj, koji je to razlog? Dobro, Tebra, ne pričam o drugim likovima, ja pričam o mom razlogu. Znači, ne pričam ja o čajevima i o drugim likovima. Ja pričam za sebe. Znači, moj razlog, ako kažem on mi je kao brat, on mi je kao brat. Razumeš? To mogu Zakija da kažem uvijek. Jer ja čoveka znam i pre ove farme, razumeš, njega. I znam kakav je momak i sve. I kad se posađam s njim i kad se iznapušamo sve, znam da nije zlonamerno. A tebe, brate, ne znam pre ove farme. Ali si mi se predstavio kroz jednu priču i onda si, brate, ono veče, kad si plakao pred kamerama, kad si imao stvarno jedan hollywoodski, brate, moment, stvarno divan hollywoodski moment, da ja prosto ne mogu da verujem koliko si nadaren za glum. To je činjenica. Ovo nije sarkazam. Da ne misliš da je ovo sarkazam, pošto tako deluje, nego ovo su činjenice. Da si ti jedan talentovani lik za glumu. I pametan si, činjenica da si pametan. Ali ne dovoljno pametan da ljudi ne mogu da izvale šta radiš. Jednostavno se izvalilo. Ali majke mi, ja ti kažem od srca. Znači, ne ono, znaš, to je moje mišljenje. Ti znaš i sam da ti ja u lice kažem. Da nisam, brate, dvoličan. Ako ti kažem ti u lice. Neću da pričam Duletu o tebi, a tebi da ne kažem. Ali ti si pričao jedno, a drugo si uradio. I da je bio sarkazam, da si dao štapić, ja bi se oduševio tvojom pričom. Znaš, ja bi pao na dupu. I rekao bi, brate, ovo je doktor. Ne, Duki, ne meša se, vidiš da se niko ne meša, ne razumeš ti, to je između njega i mene, nema to veze s tobom. Ne mogu ti objasniti, vidjet ćeš kad izađeš šta je bilo. Zna, i ti, brate, kad izađeš, kako su ljudi odreagovali na to. Da li si time dobio, pošto ja znam da je tebi u interesu i možda si ti po nekom zadatku, ja nemam pojma, brate, veruj mi. Ja nemam nikakav zadatak, kad sam ulazio, moj zadatak je da ja budem ja, moj lični zadatak. A možda ti imaš to, pa ne možeš mene kažeš, ne znam. To ti kažeš, vidjet ću kad izađe. A vidjet ćeš i ti kad izađeš kako je to delovalo. Vidiš kako deluje na sve ljudi. A ne što sam im ja rekao, nego što su ljudi sami došli do zaključka. Znam, pa ne možeš ti. Ne mogu ja da usadim njoj, njemu u glavu. Ne mogu ja nikom. Sam ja ni rekao. Razumeš? Ja ti kažem, razočarao sam se i to je to, brate. Ljubka. Samo sam legla i pokrila se ovako i čujem. A kako mene Saškica kao ti, samo ovako. Ti si i samo me ona ovako. Evo ću. Si vidjela? Saškica samo smeje ceo dan. Slušaj, ovoliko mi je to. Nemoj to, ti si... Pa ne, ja sam dobar. Ja znam, pa tako sam i ja isto. A mi dođe, u trenutku bi prebio za ovakve stvari. Kažem, ne bi u životu uradio, ali ti kažem. Dođe ti da... Brate, ali vidiš ti sad, Mikiju je opovrgo, laži i ona... Da, pa ne vredi. Laži dok spava. Vredi. Dobro, po meni je on najveći, pa onda Vesna, pa kad bi išao redom... Ne, nema nikako mnogo, brate, znaš. Vesna i Tara. Šta, koga bi, brate, stavio? Za Ikrama ne mogu da kažem da on, brate, je svoj čovjek. On se zezna. Moj krokodil. Tako? Tako je, bate. Živa istina. A neki se ne zezaju. Ja ne znam što je sad, pa kako ne znam. Pričaš jedno,
A u stvari je to kontra od onog što ti misliš, brate, i kraj priče. Mislim, kako definisati sarkazam? Definicija. Ne, ovdje su se tačno izdvojili lažovi i dupljaci. Pa nema, tačno vidiš. A stvarno niko nije, ja je štekara kad ušlikuješ od žurke pa svi pijemo, brate, ili jedemo, brate, to je... Ono voće, mi smo svi To ne podelili, mogu svi da smo računam, dobili, svi brate, smo to... jedli. To je samo sklonjeno da se ne bi razbacao. Ne da branim sebe, da ne pomislite, sam ja flašu vina, onog, odno i neke sokiće. Pa nije, pa smo pili svi. 2 soka, ja mislim, ili ne znam, možda sam i 3, ali mislim da je 2, ne Ja mogu sam se... jedno vino namerno digla gore da ga niko ne vidi. Pa da. Ali Dobro je, gledaj, da ne svako bi- to gleda. I šta smo radili, sve to mi ovde. Opet na kraju. Ali za hranu, ja kažem, meni je samo krivo za hranu, jer mnogo, i neko koji u kuhinji non stop odvaja. Znaš. Pazi, meni je krivo, znaš da ja uvek raspoređujem u špajzu. Ovaj put sa pijace samo suvo meso nisam ja raspoređivala. Ja nisam imala pojma šta ima dok nisam uzela tamo kopom i onda vidim i srpske kobasice i ono meso. Ja sam uzela bilo parče mesa. Nisam ni znala da postoji. Ja sam nešto vidio, ali ja ne mogu to tako, brate, da tvrdim zasigurno da je tako. Ja znam jednom šta sam vidio. Razumeš? A Tarik mi je došao jedno jutro i rekao da je pretresao tamo krevete i da su našli kod Vesne veliki sok. A sad kaže nije. I sad kaže nije. Eto, vidiš. Ja, kako? Ti ćeš dol kihal da budeš na kraju nedelje. Ne, ja ću budem stvarno Obraduj me se. sileđija. Obraduj me se. Obraduj me se. Molim. Obraduj. Razmisli noćas. Nema šta razmišljati. Pa jasno je to sve. Nema, pa tačno su pale maske. Znaš, i Ne, onda a to... znaš šta mene nervira? Što neće Dule da kaže. A ovo uzim. Ovo uzim. Klopam, daj mi reka. Znaš da on sam sebi hleb, što ne? Znaš li to? Samo nosićem na dole kao zec ono što radi, znaš? Ali nema to. Gdje? Nema sad, ali nema. Ona samo Ali nema, ali ja neću da... Znači, nemoj, molim. nešto tako ne može. I ja isto. A ja sam vidio i to... Svašta nešto naleće. Ali, znaš šta je najgore? Ti, Ljubče, što ja igrom slučaja uvek nalećem. Hoćete Znaš to. ti da ja svuda nalećem i znam Ja uvek vidim šta ne treba da vidim i nađem se uvek za znam ko je gde. Vidim slučajno, sve vidim slučajno, znači idem i naletim. Ej, ovo što on kaže sarkazam. Šta Kenja... Sarkazam bi bio da si. Ne, čekaj ti kažem odmah. Ja i Jovana smo se sakrili u WC i prisluškivali ga kad je dao im tebi. Jovana je bilo muško, Jel hvalio? žensko WC. Šta je hvalio? Hvalio. Sve je ponovio. Nije pa dobro. Eto, Nas dve smo bile u CV-u i ja sam mi rekla čekaj, da još jednu opušimo, on je dao intervju ovde kod Bunara. Što smo mi debili. I on će meni pričao o Ljubče, stinskim daj samo da figurama sedne i Ljubče, neki- daj kažem. Ništa mislim tu, nego što mi bliže da se ne deram zvuči. Dođi sekund, Ne mora da vam do WC-a, brate. to moram da ti kažem. Ljubče moje, ali nalazim se, gledaj. Znači, ona gleda. Ceo, vidi, ceo ovako. Hleb, ne smem da... Ono vekno. Celo, brate, sa više. Da ima za stav. Pa ne znam. Ne znam. Ali kažem ti, znam ono, da imam za stav. Ljudi, ako bude drugo pismo, zove. Već. Samo to. Iskreno ovog puta, laku noć zašla. Nije, pa ja sam rekao za koga misli. A sad ovo su dodatne neke stvari. A znam da mu stavljam.
Vidio sam jednom za duše. Kad su si jeli nešto, on je komadino. Stalno mu, a ne znam, stalno mu trikom daje. Zato što je on rekao da on mora mnogo da jede toko dana. Ili je nervozan. Ne znam. Misliš? Ili negde napolje, 100% negde napolje. Verovatno. Neću da grešim dušu. Znači, neću stvarno. Jednom sam vidio i jednom sam vidio za tebe. Za cijel onaj sad više. Ne, danas, pre neki dan. Ne, pre neki, ovako više, samo za njega napravila. Ceo ono sa onim cvet. Ali nema, da. Pa tamo posla sam, neću. Ja to, ali nemojte ljudi, to je sve ću nas. Ne znam, znam da je napravljeno za njega to, da bi imao danima da se tu ne guže, da bi imao za sebe danima. Ja lično prolazim i čujem i vidim. Stvarno. Ali ja nemoj to. To je kao da ja odnesem sad onaj sanduk s brašnom. Da. Nevjerovatno. Čekaj, gdje smo mi bili? Pa ne to, pa ja znam, ja sam iskren. Šta, štekaru? Super, to su dva jedina izbora. Zaboravila da sam uštekala. To je dvoje ljudi jedini koji... Razmišlja kako da perem trenerku, sad imam. Pazi, ja šta god da sam uštekala, delila sam sa drugim. Ja stavila malu. I otvoreno sam rekla. Od kafe. Nešto sam kuvala spremala tamo. I vidim sve pokupiše prašak. Ja sam i jutros ponovila. Još mi stoji što je nekaj zaboravila. Je znaš? Ja jedan moj štek da ti dam, ali da ga ne deliš s drugoga, a to je od, ja mislim, od pijac. Šta? Jel mogu da dam ja tebi jedan štek moj? Od pijac je, znači od sredu. Ali da ga ne deliš s drugoga, pošto ga ja nisam upotrebila. A zašto je to? Pa šta bi ona tebi dala? Ja samo da ga ne deliš s drugoga, kad ga ja već do sad nisam upotrebila, sutra, preko sutra pijac, da ti ga dam, tebi treba sigurno. Dobro. Voće. Izvoli. Hvala. Nisam upotrebila, setila sam se za tebe. Ovo ću za doručak. Hvala. Da kažem. Ovo te podmićuje, ovo te Ne, podmićuje. ne Evo podmićujem. tako kaže Dule, on je u borbi s tobom. Ovo mi treba, znači, 2 dana nemam ni jednu. To ću ja za doručak. Hvala puno. Ovo je za mene. Jedino nešto što sam ja uzela, da ostavim. I kad su počeli da pričaju za štek, ja sam stila da ima jabuka u fioku. A ja ti kažem, ja stavila šaljicu da perem i zaboravila i razmišljam kako ću s ovim sapunom, da nije ovo pitanje bilo, to bi ostalo kad ode kući. Ja sam srećna što sam se oslobodila toga, zato što je došla normalna žena koja zaslužuje. Prvi dan da sam ali iskreno, bez nekih, ja se ne volim, ja sam tako radim, da me niko ne maltretira i odradim svoje iskop. I tek sam se sad opustila, tek sam se sad počela, ona koja sam ja. Evo, ceo dan vidio. Pa ne, pa to sam ja, jer ja sam u principu takva. Vi me ne poznajete, ali ja sam takva. Ja se uvek smejem i pevušim i mislim, to sam ja. A sve ono drugo, dubioza, razumeš? Ja ne volim take igranke, ono, što kažu do zore, ta prepucavanja, to sve, pogotovo takve stvari, ta Vesna, to, mislim, meni to nije jasno šta je to, o čemu se tu radi. Da bi postigla, da bi sebe uzdigla nekoga da... Šta? A možda s namerom, tako. Pa s namerom, ja... Možda je ona sebe natempirala kući. Ne, ja mislim da je ona došla sa zadatkom ili je ona to što kaže iz oka, što svi negde mislimo da je kopira ovoga Miloša. Dobro, ali samo da ti kažem, neko ko dođe sa zadatkom ne može da glumi ovako. Ne, ona glumi žrtvu. Pa ne može to da glumi niko, vrate. Pa da. To nije zadatak glavu dam. Nego je ona u glavi. Nema kakav zadatak. Znaš, ali ne može čovjek baš da te to... Ja, ovo što sam... Ma ne.
Ja ne mogu da verujem.